nella poi mossa. Via via il ride e via rizza ma con la sopura. Via via il ride e via rizza ma con la sopura. Poštovani gledalci, dobrodošli u specijalno novogodišnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja sam Tamara Stojmirov, danas imam zaista fenomenalne goste. Obećavam dobru zabavu sve do podneva. Da vam predstavim odmah na početku dve divne dame. Sa mnom danas u studiju Tijana Dapčević i Dragana Mićalović. Dobro jutro, dobrodošli. Mnogo vam hvala što ste danas izdvojile vreme za gašu. Pa najbolje da se ova godina završi ovako. Kako treba. Da. Od sabajle, što reče ti. Ovako sa muzikom i sa dobrim ljudima. Da, kako ste? Dobro, hvala na pitanju. Još zevamo. Još uvek, da. Dragan? Dobro je, dobro je. Dakle, ćemo na samom početku da sumiramo ovu 2017. godinu. Obe imate i tekako zapažen poslovni uspeh. Naravno, govorimo o vašem učestvovanju u jednom show programu, ali možemo li ovako da napravimo jednu selekciju? Kako je bila 2017. na privatnom, poslovnom planu? Na privatnom je bilo onako dosadna kao i uvek. Šalim se. Ne, mislim, turbulentna u svakom slučaju. I poslovno, privatno, mislim, svi smo, hvala Bogu dragom, na okupu, zdravi, živi, srećni. A što se tiče poslovnog, na poslovnom planu baš je bilo turbulentno, bilo je akcije konstantno, 365 dana. Ja sam i snimila i sitkom u Makedoniji drugu sezonu, koja se sad trenutno emituje u Makedoniji, na nacionalnoj jednoj televiziji. Učestvovali smo u ovom show programu koje se malo prepomenula. Hvala Bogu, i to se završilo. Da budemo iskreni. Ne, da budemo iskreni. Ne, stvarno, bila nam je radost, to će i Gaga da potvrdi tih 12 nedelja druženja sa divnim ljudima, što iz te produkcije koja to organizuje, što sa kolegama. Ali je bilo i naporno, izuzetno naporno, jer mi imamo i svoje živote i svoje obaveze koje nismo mogli da nikako očistimo za tih 12 nedelja, pa se to sve nagomilalo. Zbližile ste se. To mi je Tijana rekla, ili da? Infuzije i sve što ne. I na infuzijama smo se družili. Obe u sobom ovako. Koliko po dve? Brate. Kad je, brate, kad je finale? Zato sada izgledate tako sveže i lepo. Stvarno moram da vas pohvalim. Ovo je ženski iskren kompliment. Prelepe ste obe. Hvala, hvala. Gago, 2017. Pa, eto, isto što bi i Tića rekla, tih 365 dana koje nisam stala i ovih posljednjih 3,5 meseca gde smo bukvalno životarile pre nego što smo živele, ali eto i to se završilo. Na nekom privatnom planu mogla je biti bolja, ali radujem se ovoj novoj godini i verujem da će ona biti onako da nadoknadi sve ove protekle. Tako da, ali moram priznati da ova godina koliko je donela nekih onako loših stvari, tako je donela i mnogo lepih stvari. Eto, jedna stvarno mogu da kažem sad, iako je i Tijana tu, to je Tijana i još par ljudi koje sam stvarno onako dobila u životu da, eto, neki nedostatak i popune na neki način. Koje su vaše zajedničke osobine? Šta ste shvatile tokom ovog druženja? Pa nismo normalni. Hvala vam da javno priznam. Zrele za hospitalizaciju. Pa kad ćete? Pa evo, doće ova 2018. Od sutra, znači. Ne, pa osobine da smo uporne, da smo tvrdoglave. Štreberi. Da smo štreberi.
Imali smo jednu, eto, jedna anegdota vezana za taj show program gde smo dobili jedan zadatak gde nismo mogle da uradimo. Pa smo onda kukale da nam to promene. Imale smo duet zajedno. Dobro, ali kao mora da bude duet. Dobro, koji duet? Pa, aj, nađite vi. I onda je Gaga bila pametna. Ja slučajno nađem, jel? Džeja i da. Daru Bavaru. I ove ljudi iz produkcije su bili u fazonu, može, ali da skinete sve, ko će bude Dara, reko ja ću budem Dara, ali da skineš sve pokrete. Nije nikakav problem. Samo nabavite jedan boks kiselnika i boce sa kiselnikom. Tako da, eto, imamo dosta zajedničkih osobina. Da, šta je najteže bilo? Istrajni smo i uporne, to je ono što je bitno. U čijoj koži je bilo najteže se naći? Pa meni je... Definitivno to su bili Cune i Luis. Ne mislim što se tiče maske. To je meni, mene čak Neša pitao, Neša koji nam je radio masku, maske zapravo, pozdravljam me ovim putem, pitao me kako ti ispod maske. Ja sam mu rekla divno, niko ne vidi kako se osjećam. Tako da meni je jedino to ispod maske bio problem, ali meni je više, ja sam imala veći teret i težinu samih tih ljudi, kojih nažalost više nema, a koji će biti jedni, jedini, neponovljivi. Tako da, eto, to je, eto, možda Pink. Pink je bila fizički teška, ali... Jeste kako nije, ti si 10 dana vežbala to, čovječe. Da, da. Pink je fizički, a ovo je više bilo na nekom, onako, i duša i to da ti ljudi treba da se poštuju i da to ne ispadne ni jednog trenutka iskarikirano ni smešno. Tako da, eto, Cune i Luis. Ti je na meni tvoj Justin ostao u sećanju. I to je bilo najteže nešto, da. To je bilo najteže nešto i u isto vreme i radost. Ali izuzetno naporno, pošto sam imala bukvalno 6 dana da to sve spremim i da to izgleda nonšalantno, ta džuska njegova, kao što Justin inače džuska, kao da je to potpuno normalno i logičan sled događaja. Ja sam imala po 3 probe dnevno. Čak sam išla u plesnu grupu Zilenium, Zile Aleksa Raifović, koji je radio sa nama koreografiju od samog početka pa do kraja. Ima svoju školu u Zemunu i onda sam odlazila, ako nemamo na Košutnjaku tamo gde smo inače vežbali, onda ja odem u Zemun i tako prespavam u Zemunu da bi sa Bajle imala probu. Ma meni je tvoja Pink, ja sam, kad je ona bila Pink, ja sam htela da crknem. Ja nisam mogla da gledam to kad si visila ono. Da, ali vidiš, to mi toliko nije bilo naporno koliko Justin. Jer kod Pink nisam imala toliko puno koreografije. Imala sam... zeznute stvari, da visim i da letim i da se penjem 4 metra i da ono gori iza mene, pa da li će da me poprlji, da li će da li neće, nikad se ne zna. Ali mi je Justin mi je bio najteži. Da to izgleda nonšalantno i da izgleda lako. Dobro, i tako izgledalo. Da. To je, pretpostavljam, i poenta i najveći uspeh. Apsolutno. Evo, devojke, ako se slažete, da pozdravimo i našu dragu gospodu, iako su naši gledaoci imali prilike da vide, oni su ovo orkestar Šajka, dobar dan, dobro mi došli. Drago mi je što ste i danas sa nama i zaista onako fantastično smo počeli emisiju. Verujem da će tako biti i do samog kraja. Tijana, hoćemo li nešto onako... Može, samo bih zamolila za malo pažnje. Pažnje u studiju, da. Kamera 3, slika. Krećemo, 3, 2, 1. Šta ćemo? Aha, može, sad sam se setila. Dok sam uvatila. Jovano, ajmo terca. Jovanke, kraj Vardar od sediš mori. Belo blatno veliš dušo, se na gore gleda. Kraj Vardar od sediš, mori belo blatno veliš, belo blatno veliš dušo, se na gore gleda. A se ga! Stop.
mene da dođeš dušo, srce moje ljubavaro. Tvoja ta majka mori tebe ne te pušta, kaj mene da dođeš dušo, srce moje ljubavaro. To je bilo gratis prespevavanje za 31. sa Bajle, da se pripremimo za večeras. Koliko ti dođemo? Ne, gratis. Ništa, gratis. Razpevavanje, rekao, posle ćemo onu najskuplju. Najskuplju. Koliko si puta u životu otpevala ovu pesmu? Ne, brojno puta. Ali vidiš, interesanta stvar u Srbiji, ne samo u Srbiji, nego svugde u regionu ova se pesma na pogrešan način peva. Uvek na početku pevaju Jovano Jovanke dva puta, što je pogrešno, potpuno pogrešno. Zato sam ja insistirala da odmah krene taj drugi deo pesme. Nebrojno puta. Kad god se desi u kafani, negde na nekoj proslavi, ajde ti one tvoje makedonske. Ajde sad one tvoje makedonske. Obično prvo bude Jovano, pa onda makedonsko deveće, pa More Sokol pije, pa... Je to naš repertoar za danas? Recimo to, pa naravno, prirodno, što znamo se sa Šajkom puno godina, tako da... Koje su pesme koje inače ti naručuješ u kafani? Noćas mi srce pati, Nesanica. Čuvenu od Suneta, Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio. I to tu se priča završao. I ove makedonske. Možemo jednu Nesanicu za ti, recimo. No je, pa može. Na srce ne leži. Može. Mila stara lala, koja neće izgleda nigde. Pa se srce pita moje, bez te žive mi. Kako li je, kako li je. Pa se srce pita moje, daj ovdje jednu tu živeti, kako li je, kako li je. 3, 4. Sjajni, svaka čast. Gago, znaš pitanje, koja je pesma koju ti naručuješ u kafani? Aha, ujoj. Ujoj, ujoj, ujoj. Gde me naši? Ko je dobra večer. I zavisi koje je raspoloženje. Pa eto, neke koje ja onako volim su Da znaš mori mome, Vranjanka i... Baš me čudi. Otkud Vranjanka? Pa možda je ti si ugovan. Iz Čačka sam. I ne kuni me, ne ruži me majku. Ajde, ona prva je najlepša. Koja? Da znaš mori mome? Da znaš mori mome i uđi mi jednu strofu. Može. Da znaš mori mome, da znaš
tonka je. Otvori mi belo leće vrata sam, šalaj potan sam, da ti ljubi belo leće rusa sam, rujna rumena, da ti ljubi belo leće rusa sam. Ali od srca, zaista. Društvo malo, ali odabrano. Malo, ali odabrano. To ti kažem. Da. Evo, mene zanima koji doček nove godine pamtite kao najbolji doček? Da li znate koja je to godina bila, po čemu ga pamtite i kako? Ja se sećam 2009. jer sam tada imala 115 kila i bila sam mnogo trudna i nisam mogla se krećem uopšte jer sam bila stvarno slon. I to je jedina nova godina od 99. pa evo do sada, doček 2018. da ja nisam radila. Tako da jedino ta nova godina koja mi je ostala divna nova godina. Sećam se da su mi majka i sestra došle na doček. I eto, to mi je najsvežije. Gago? Ja ne mogu da se setim, ali evo možda ono što mi je poslednje ostalo u pamćenju, to je bilo 2012. ili 2013. Na Trgu Republike sam radila, vodila sam program. Ja mislim da je to bila 2013. Da, tako nešto je bilo i toliko mi je bilo lepo, bilo 60.000 ljudi. Ja sam prvi put u životu to radila. Vlada Stanojević i ja smo radili. Sećam se da sam stajala pored bine i bio mi neverovatan šok. Koliko vidim ljudi, onda kad su prišli, rekli su mi koliko ima ljudi, ko sve to prenosi, ko je sve u publici. Ja sam se oduzela. Čak i ima taj snimak gde sam ja toliko bila oduzeta. Da ja kada sam završila taj prvi deo Vlade, ja kada smo završili taj prvi deo čitanja teksta, ja sam se poklonila. Vlada je otišao i onda me tata zvao da me... Ti igraš predstavu ili vodiš program, šta se poklanjaš ljudima? Ja nisam imala ošće osjeći. Pa genijalno. Dobro, navika. Pa da. Ali eto, bilo je lepo. Bilo je onako veselo, bili su divni ljudi oko mene. A onda mi je posle bilo, protekle tri godine sam isto radila na Trgu Republike, pa je to onako bilo... Mislim da je Tonac bio prvi kom sam čestitala Novu godinu. Ja obično se sa svima iz benda izdravim. Da. Ovo je za Novu godinu. Evo, ove godine sam odlučila da ne radim. Prvi put posle X. Tako da ćemo u krugu porodice, porodično, uz kiflice, rusku salatu, pečenje. Mimoza. Mimoza. Tako da se iznimno radujem. A kada ste bile male, pamtite taj neki, da se vratimo malo u detinstvo, neki doček nove godine koji vam je onako ostao u sećanju? Da li po Deda Mrazu ili po čemu? Kako ne, ja se sećam kad jednom deda, tatin najbolji drugi, znači glumac iz, nažalost, nije više živ. Kad je došao, maskirao se u Deda Mraza, ja sam nešto imala 6 ili 7 godina. Mislim, ja i dalje verujem u Deda Mraza. Ja sam i dalje od one dece velike koje veruju u Deda Mraza. I došao da mi donese poklon Deda Mraza. To je tata organizovao svake godine, kad smo Tamara i ja bile male. I došao je Deda Mraza. Ja sam nešto se posvađala sa mamom, sam se nešto posvađala, još se ne sećam šta je bilo. Došao je Deda Mraza i donao je poklone. Seo pored mene i kaže, hoćeš da mi sedneš u krilo?
Dobro većiš kod Đorgi, kako ne ti je srame, češ ti koja godina i samo ovako bradu, a Čali i Keva koji si normalno prilike. Koliko si godina tada imala? 7 nešto, a Tamara još uvijek nije bila rođena. Dobro većiš, kako ne ti je srame, tak, brada. Strašno. Tako da, eto, to je vezano za... Mada se ja više mi je u sećanju Badnje veče. Pošto je Badnje veče, od kad ikad, od kad znam za sebe, mi smo za Badnje veče kod tate, pošto smo moji razvedeni. Za Badnje veče smo kod tate, a za Božić smo kod mame. Ti običaji slama ispod stola. Pa onda, da, orasi, da, pa kestenje, pa svašta nešto, pa to mir, blagostanje, lepa muzika. Čale uvek insistirao da se lepa muzika sluša za te praznike i tako. Dragan? Pa meni definitivno, to što kaže mimoza, mene stvarno mimoza podsjeća na Novu godinu. I na mama, tata i ja, neko narodno veselje na TV-u i to su mamine kiflice, mimoza, salata, pečenje i kupanjac i posle toga krevet. I to mi je bilo, da, i to je meni najlepši zapravo period u životu. Što kažem, tada sam se osjećala sam se tad bezbrižno i sigurno. I to je definitivno nešto što ću pamtiti do kraja života. I to mislim da mi je to najbolje Nova godina ikada bila. To je te Nove godine. Te Nove godine, da. Da, kada se vratimo svi u detinjstvo. Ja sam imala jednu dogodavštinu sa Deda Mrazom, pošto je moj tata želeo da meni odglumi Deda Mraza. Da sam rekla, Deda Mraza, ti imaš iste ruke kao moj tata. Da, tako da i to je bilo simpatično. Ali se slažem sa Tijanom da je definitivno Badnje veče, Božić, to je nešto što mnogo više pamtim i što mnogo više volim nego sve te Nove godine, Dani zaljubljeni. Da, neki praznici, naša 1. maj, da. 29. novembra. Da, definitivno Božić i Badnje veče, to onako jedva čeka. Ja praktikuje taj sad da se malo dotaknemo i tog sueverja za Novu godinu. Zamisli želju u ponoć. Koga ćeš prvog poljubiti? Obuci crveni veš. Ma ja zamislam želju svaki ponoć. Ja se menjaju želje iz godine u godinu. Koliko se drastično menjaju? Rast apetit. Kako ne, mislim, sam moment kad znaš da ti je, kad si bio mali, jedina želja i najveća želja bila da dobiješ barbiku tu i tu od mame. A sada... Prošle godine bilo je mogu dobijem dečka, sad je već, možemo da budemo zdravi. Tako da sve to ide s godinama. Logičan sled događaj. A onda vidiš isto nekako, nazovi manje želje, a u stvari su ogromne i nekad mnogo teže za ispuniti nego barbika. Jasno. Ista priča. Ja sam do duše, od kad znam za sebe, pa sve do moje neke 10. godine, dok se nije rodila, tražila Tamaru. Nisam tražila brata ili sestru, ja sam tražila Tamaru. Od trenutka kad sam saznala za sebe, kad mu to dođe 3-4 godine. Svi su tražili barbike, ne znam, kuću za barbike, ovo, barbika, pas, ne znam, Tamaru. I dobiti Tamaru. I dobijem Tamaru. Svi su tada imali barbike, ja sam imala Tamaru. Kako je preživjela, sam Bog zna. To možeš s mojim sestrama da kuši. Kako je normalna i zdrava do dana današnjeg, niko to ne zna. Pošto su svi imali lutke, ja sam imala bukvalno kao lutku. Znači, da, pa mami, ali vidiš kako je to 10 godina razlika, kako je mami bilo to olakšavajuće okolnost. Nije presvukla nikad. Nisam dala niko da joj priđe, da je prošeta, da je narani, da niko, samo ja. Isključivo i samo ja. Ako moja mi je. Dobre. Ako moja najstarija sestra samo. Dobre. Nevjerovatno. To su eto neke lepe uspomene koje valja evocirati ovako u ovim nekim trenucima. Obično je kraj godine, naročito ovaj posljednji dan, služi zapravo za to. Da se podsjetimo svih nekih lepih stvari. A kad smo kod lepih stvari, tu je i lepa pesma Tijana, koja beše druga na repertoaru, makedonska. Pa ne znam, pa makedonsko devojče je kitka Šarela, da reče me. Da. Daj sad ti one tvoje makedonske. Evo še jedan pošto. Da. Makedonsko devojče, kitka šarena, Vogradina nabrana, dar podarena. Da li ima na ovoj beliste pouba?
pod Makedom. Ima li? Nema, nema, neke se rodi, pouba vode mojče, od Makedom će. A se ga, te daj, daj, daj. Koga kosi razplete, kako koprina, lična je i polična od samovila. Da li ima na ovoj belise, poubavo devojče, od Makedonče. Ima li? Nema, nema, neke se rodi, poubavo devojče, od Leskovčanče. Ide me, tra-ta-ta-ta. Pesna zape, slavej nadpe, koga oro zaigra, srce razigra. Da li ima na ovoj belise, poubavo devojče, od Makedonče? Ima li nema, nema, neke se rodi, poubavo devojče, od Makedonče. Pa brea. Da, Dragana je rekla, ježi se svaki put kada, ti je na zapeva. Da, hoćemo li jednu pesmu za, Draganu? Vranjanku su jednu. Može Vranjanka. Ja idemo predom, može. Ajde. Aha, ajde. Zašto me ubiš u zonu? Vranje, opet Vranje. Skoro imali ovako od ranog jutra muziku? Ne, ovako sa bajle ne. Ne. Obično ovo dovodimo kući.
Sad ću ja da vas pustim, znam da idu pripreme za večeras, jer da se generalno u životu kao dve prelepe žene zaista uvek dobro izgledate, to moram da primetim. Jel traju dugo te pripreme za proslave, da li je Nova godina ili ne? Nemamo vremena, maco, mi za to pripreme to. Ja mislim da posle ovih 2-3 meseca i tih priprema koje su trajale po 5,5-6 sati, nemam više živaca 15 minuta da sedim na stolici. Mi to da nismo žene, mi spremamo se, evo i Gaga, spremiš se, brate, za 15 minuta. Bukvalno. Onda kreće ovo ne izdrž. Sa sve tuširanjem, znači sve se spremi i namažaš se i namalaš se i nalepiš trepavici, sve za 15 minuta. Jer ne postoji verovatnoća da... Znaš, ono kao sve normalne žene ovde u našoj zemlji. Ja mislim da je to čak i bolje. Meni sad zbog obaveza iz kovojnici, čovjek. Je to odlično jer sve stižem da obavim na vreme. Znači, to kad bi trajalo, mislim, ništa ne bih uspela dobro. Ništa ne bi stigli, da. Gubljenje vremena u prevodu. Ali dobro, lepim ženama i ne treba mnogo vremena. To je to, tih 15 minuta i kraj priče. Moje omiljeno pitanje, da je sutra ne postoji crkva ili kafana, gde biste otišli? Da sutra ne postoji smak sveta. Pa hajmo, recimo, smak sveta. Sve ne postoji ništa. Da. E, vidiš, pa ne. Moje organizovane ste stigla bi u jedno i drugo. Ista priča, čovječ. Ja, kakve ste diplomate. Ne, stvarno. Ne, to ja ne bih mogla, stvarno. Mislim, to su dve totalno različite stvari. Jedno i drugo volim, obožavam. U crkvi sam pevala jako dugo i obožavam crkvu, tako da... Volim i kafanu, ali ne mogu da uporedim te ništa. Nikako. Odeš u crkvu, pomoliš se Bogu, kaže, spasi me bar danas da preživim, da idem se u... I on ti da da preživiš i odeš sutra. I odeš sutra da u kafanu. Dobar plan, dobar plan. Apsolutno. Jel ostavljate veliki bakčeš muzičarima? Evo, Šajka fantastična. Jao, Tijana, šta je bilo? U stanju sam sve pare. Sve pare? O, nisam normalna po tom pitanju. Ne daj Bože. Ne daj Bože. Ja sam... Neko ko spadao, iako je moja generacija kao mi mlađi pa volimo klubove i to, ja klubove apsolutno ne podnosim. Ja sam kafana, tata je to preneo na mene i ja imam svoju kafanu u Skadarli i svoje tamburice s kojima oni me zovu jagnje naše. Tako da tu je meni duša i to je nešto što ja volim i što osjećam, tako da definitivno isto dušu mogu muzičarima da ostaje. Užas, užas. Jel ostavljaju ljudi dušu? Šta kaže Šajka? Kako koji? Kako koji? A ima i... Neki dođu bez duše. Jel da? Jel su to najbolji gosti ili baš... Ako ste umorni, onda su dobri. Pa već sećaš se dok smo radili sad ovaj show program, kad su došli, isto su, ne znam, više smisvirci mislim da se zovu kolege vaše, tamburaši. Ne znam koga su pratili tačno, više se ne sećam. I pošto to... Kad smo bili Stevan, Nija, Cune i Toma. Kad sam ja bila Justin. Ne, tad si bila Lady Gaga. Šta ste vi tad bili? Ja sam bila Lady Gaga. Kad smo mi bila te vlade. Ja sam bila Justin i ja sam bila Lady Gaga. Ali kad sam bila Justin, sećam se, ja mislim da je... Kako se zapremio strašno. Da nas neko čuje sa strane. A sećaš se kad si bila, kad je Steva bio Toma, zdrav Bože moj. Može čudno da se zvuči. Opa, istina, pare. Pare, pare, evo, 2018. Sećam se da su došli kolege vaše, i ne znam šta, to je trajalo, priprema, mask, prvo se nalepi maska, pa onda ide retuširanje, pa onda ide lepljenje dlaka. Ima snimak toga kad si ti pevala u masci Justina, šta si pevala? Šta sam pevala? Moj Dilbere, verovatno. Moj Dilbere, i sad viš Justin Timberlake. Samo Justin Timberlake koji peva Moj Dilbere i Kitty, najstrašnije, ovi su bili u fazonu, pa kao ne možemo da uzmemo prema, a rekao samo sviraj i ja samo lepim, pakao. Sve sam pare što sam donela tad na snimanje, znači nismo nešto pretjerano nosili pare posle jedne krađe. I toga je bilo. Joj, pa dobro. Tako da sve ono što sam neke pare imala, sve sam dala na Ziku. Strašno. Pa i nije toliko strašno. Pa mislim, pa jeste, da daš da se vrati. Da se vrati. Da dođe sutra. Da, pa ćemo li Šajka da je stavimo veselo? Hoćemo. Gore pomenuta. Gore pomenuta. Može. Moj Dilbere, kud se šeće, aj što im
aj što i mene opere. Poceti me ti sliča pozvenu stvari bezno. Uzmi za me oku zlata, haj pa pozlati dvoru brata, haj pa pozlati. Što te volim, a što te ljubim, aman, aman Bože moj. Pa bravo. Nećeš verovati, inače sam ove sevdah pesme, znači znala sam samo makedonske pesme, a sve ostalo sam naučila u hodu. Tačnije, od pre 18 godina kad sam došla u ovu zemlju, jedan čovek koji je imao nos kao slon, me namirisao čak do Makedonije, u narodu poznati kao moj kum, Zoran Bašanović, koji me venčao. Sećam se, prvo naše viđenje, odnosno okupljanje, je bilo na Slavi Đurđic, Sveti Đurđic, gde sam ja naručivala neke pesme koje niko do sad nije čuo, gde se Zoran okrenuo i kaže: Kumo, ja samo ti kažem da se nećeš od ovoga leba najest, nećeš ni infostan da plaćaš. Daj nešto da naučiš ti od ovih pesama. Tako da sam ja tada počela da učim te neke srpske i bosanske i sevdalinke i svašta nešto. Nekako velika odgovornost, pretpostavljam da kada dođete u neku kafanu ili mesto gdje je muzika, uvek se od vas očekuje, od tebe Tijana naručito, ali Dragana i od tebe, ništa manje, da zapevate, da budete tu, da uvek budete vesele, raspoložene, glavne u društvu. Pa moji prijatelji znaju da, tačno me poznaju kad smeju da naručuju, a kad ne smeju, ali uvek se završi sa mojim pevanjem, mislim. Jedino što je u celoj situaciji malo pogrešno je što u kafani nisi ozvučen i što moraš da se nadvikuješ sa tamburašima i onda moraš sve vreme da im govoriš stišete se da bi ja bar nešto izvukla. Jedino to je problem. Znaš, posle nekoliko neprospavanih noći i svirki i nastupa, onda odeš da se vidiš sa svojim prijateljima u kafanu i onda, ej, brale, ajde onu tvoju, onu našu. I onda ja kao, stišete se da ja mogu da dođem da izraže. Dobro, sa čekom da ti problema nema. Ne, tamam posla. Nema. Kako ti? Uvek su od toga oči svire. Očekuju ljudi od tebe, uvek da zapevaš i... Da, kad god izađemo, da. Ali kad sam sa svojim prijateljima isto imam to, da znaju kad da, kad ne. Ali volim. Znaju dok li smeju da idu. Da. Jel ja ne preterujem sada? Ne, Tamara Stojmirov, tamam posla. Daleko bilo. Voliš ti Tamare, nećemo da. Tako da, Šajka, možemo li još nešto? Hajmo. Za našu dušu. E, to mi reci. Ovo što bi Zoran Bašanović rekao. Soma, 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 soma. Nakresela čačava meana, opa pato i smjeri kosa nečešnjana. O, to tako! Nečešnjana, osilona bića, to je kuća seoskih plavića. Nečešnjana, osilona bića, to je kuća seoskih plavića. Levo, desno, nigde moga
izlazim, ništa nova sutra, ne ovdje se nalazi. Prema ovdje su nigde moga stara, moj ulice alas i pijana. Prema ovdje su nigde moga stara, moj ulice alas i pijana. Tijedno, što se pravi da ponove ovaj deo pesme? Pa to izlazim iz kafane. Ništa novo. Ništa novo. Vi imate neku želju? Aha, pijanac nisam bio. A ja nikad u životu pijanac. Daleko bilo. Ne, daleko bilo. Ja nikad u životu pijanac nisam bio, a lopila me tvoja lepota, ko vino da sam bio, a lopila me tvoja lepota, ko vino da sam bio. Evo tura, dečko, ako može. Nisam te se nagledao, nisam te se najubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam tebe. Te pogodi petra, da ome bude sa tobom. Nemoj ti više. Tako bi želeo noćas, da ome bude sa tobom. Nisam te se nagledao, nisam te se naljubio, tako brzo sve je prošlo, ja sam te Bravo, momci, svaka čast. Nisi mogla da se suzdržiš. Nema, kakvi, kad je ova pesma u pitanju? Moramo ovaj prihod da prijavimo za porez. Nema. Fiskalizacija, da neko reče. Gdje mi je fiskalni, a jel, ovdje čim je da. Jel, ovo je kasa, oh my god. Jel, bar puna kasa, šaj. Da otvoramo 1. januara. Jel kartica možda se provuče? Može i sve se skine sa kartica, ali ne ide ni nama ni vama. To je problem, ne znamo gdje nestane. Genijal. Devojke, ima nekih konkretnih planova za 2018. godinu? Sad možda zvuči onako kao fraza, ali jeste li zacrtale neke ciljeve? Evo, 2018. ću raditi to i to. Ja jesam zacrtala. Da čujemo. Izložite nam vaše planove, pa da vidimo šta možemo da uradimo po tom pitanju. Moji planovi, sad, pazi, juče ne postoji, sutra ne postoji, živimo za sada.
ali imamo planu na proleće da napravim koncert, jedan veliki u Beogradu, u Skopju i u Sarajevu. I već sam u pregovorima sa jednom producentskom kućom koja će to sve da organizuje, ta tri koncerta, možda i više, daće Bog. Pošto sam zaslužila, a i moja publika je zaslužila, jer pevam već od 2000. godine ovde u Srbiji i uopšte u regionu. Tako da je krajnje vreme da napravim veliki solistički koncert, najverovatnije u Strava centru. U Strava centru? Da. Hoćeš i ti, Dragana, praviti solistički koncert, o kojem smo pričale pre nego što su se kamere uključile ili... Ona će biti gost na mom koncertu. Gost? Ja ću biti gost, da. Ali pred grupa. A možda budem gost i negde drugo, to smo nešto mi pričali, baš u kafani jednu noć. Pa ne znam, ja mislim, nas mi Boga pa reci, ja planiram. Planiram da budem zdrava. E pa to. Planiram da budem zdrava, ima već u planu nekih par projekata, jedno-dve serijice. Tako da, eto to, ako Bog da se ostvari, to će biti super. Vola bih da budem malo bolji čovek u sledećoj godini. Zar je to moguće? Tako da, eto, za sad je to neki plan. Da kažem iskreno, tebi generalno, kao što recimo je moj primer, svi žele da se udaš sledeće godine ili ne postoje takve želje? Hvala Bogu, imam takvu porodicu da nisu od tih... Ne, mislim na porodicu, nego baš ovi što te ne poznaju. Ne, nego, kažem, nisu od tih, hajde, kad ćeš. Tako da, kad treba da dođe, doći sam. Tako je, kad se najmanje nadaš, to će da je. Kako dete sada, evo, 9 godina, ako se ne varam, ima Vuk? 9 u februaru. U februaru, 9 godina. Na koji način ti pokušavaš ovako za novu godinu da ga obraduješ ili uspevaš u tome? Dovodiš Deda Mraza? Pa ne, Deda Mraza, oni od Deda Mraza, mi smo imali jednu... Incident. Da, pa imali smo incident pre, tačno sad, već godinu dana. Uginuo nam je pas u januaru, sad još uvek ove godine. Imali smo ga 4 godine. I Vuk je, mislim, svi smo nesrećni, izgubili smo člana porodice. Mislim, svi koji čuvaju psa znaju da je to kao član porodice. I od tada, od tog momenta, on kuka i plače za psom. Tako da je Deda Mraz odlučio da mu pokloni psa ove godine. Istog, identičnog psa. Milan ne bude Deda Mraz. Milan je otec ga. Možda ima bradu. Ma ne, pa provalio bi ga Vuk odmah na jedan. Odmah na jedan. Tako da je naručio Deda Mraza psa i dobit će ga. Tako da to je... Ispunjava majka njemu sve želje. Ali on ispunjava majci sve želje. Dobar učenik. Divan, da kucamo drvo, sve peti čovek. Ajde i ja. Upoznala si ga, ja? Kako ne, oni su drugari. I Milana i Vuka. Vuk je stvarno, prvo što je to, to nije deta, to je čovek, to je osoba koja ima takve rezone, takve rečenice on sklapa da mi svaki put ostali bez teksta kad Vuk dođe i samo prospe nešto. Da, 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 kad se najmanje najmanje. To je vrlo tačno. Da, da, da. Vrlo tačno. Pa verovatno, pa da, zato što se tako komuniciramo s njim, znači ne doživljavamo ga kao klinca od 8 godina, nego kao da sebi ravno, tako da se i tako s njim i razgovara i on zato tako rezonuje. A i bistar je, mislim, za svoje godine izuzetno i bistar i razuman. Je li ima prvih zaljubljivanja? Ima sad već 3 devojke, kažemo juče Milan. Lepo. Dobro, sad stani, čekaj, Lucija, Sara i Ljubica, objasni mi da to nije malo previše. Znaš kako, ne preterujem. Ova je, Ljubica je zaljubljena, mene to mi je danas rekla, a ove dve su mi za ne daj Bože. Znači, Milan je ovako stavljena. Definitivno razmišlja kao svi odrasli. Da, da, da. Definitivno. Ove dve su mi za ne daj Bože. Šta god to značilo? Šta god to značilo, znači, svakodnevno se desi da izgubim moć govora kad nešto tako kaže, ostanem bez teksta, bukvalno. Samo kažem, okej. Za ne daj Bože. Za ne daj Bože. A Ljubica je zaljubljena, ona je tu, pa je tu. A ove dve su za ne daj Bože. Da. Ajmo mi za daj Bože nešto ovako, nešto dobro. Ostalo nam još jako malo vremena do kraja ovog prvog dela. Te jednog dana, sam tako lijepo stana, odešu te pa svoj skromni dom. Pa ne čolu, ne najskom. Ne bogatstvo, ni sreću li ja ti, uniti neću, ali ljubav ćeš naću srcovom. Aha. Živiš u oblacima i do tebe ne dođe.
još nikom nisi dala i ne slutiš kako sreća čeka nas. Ti živiš u oblacima tijeli, dođi bliže da čuješ besotu. S tobom bi želio da dijeli one male radosti u snu. One Poruka našim gledalcima za 2018. godinu, pa da vas pustim da se odmorite za večeras. Izvolite. Izvolite, Dragana. Najma Lecko. Ono što želim i sebi i svojoj porodici. Puno zdravlja, puno sreće, puno ljubavi, puno poštovanja. I radujte se ljudi životu, radujte se svakog dana, svakog trenutka, svake sekunde. Ja ću sve da prepišem od moje Najma Lecko. Ja svima želim puno zdravlja, puno sreće, puno blagostanja, puno dobre muzike. I slušajte i dalje mamu i tatu i slušajte srpsku muziku. Da, ali da pozdravimo i naše gledalce u Makedoniji. A ne gledat li u Makedoniji? Da, tako da. A već što zboriš? E pa pozdrav za site gledači koji što momentalno ne sledat vo Makedonija i na site vas vi posakova mnogo zdravije, sreke, ljubav, blagosostojba i slušajte makedonska muzika. Sve je u pravu. Sve je u pravu, da. Počeli smo sa pesmom, evo, meni ostaje da vam se zahvalim zaista od srca sve najbolje. Da ne filozofiramo puno od srca. Tako da, evo, za kraj jedna pesma i to je to. Eto, jedno kolo za kraj. Bože! Nice.